I vreme je da pričamo o sportu i vreme je da nam stigne Marko Kulić iz sportske redakcije, pa je i stigao. Da, stigao je. Dobro jutro, Marko, dobrodošao. Dobro jutro. Marko, možemo da krenemo od ovoga. Najbolje vas naša. Iznudi to, da. Marko, od najsvežije krećemo sinoćni učinak Nikole Jokića protiv Juta. Da, nekako Nikola Jokić je neka konstanta. Konstanta Denvera, konstanta naše košarke i NBA-a generalno. Znači, njegov učinak stvarno, on igra svoju možda sezonu karijere sada, s obzirom na... Do sada. Da, do sada. Aha. Biće koliko 26 godina ima, tako da ima on još... Ima još dobar rekord. Da. Tako da on baš onako... E sad, što se tiče ostalih nekih naših... A dobro, malo mu je falio, ali evo sad da ostanemo još malo o priči o Nikoli Jokiću. Nije imao triple-double. Nije malo falio. Znači, malo mu je falilo. Na neki način negde stvara se utisak da nema toliko podršku sa igrača kakva je bila prošle sezone. Da. Sami tim se nešto ne očekuje da Denver bude dominantan tako kao što je bio prethodne godine. Ako može ta reč da se uzme. Denver je trenutno u zapadnoj konferenciji NBA od 15 ekipa na 11. mesto. Da. I to sasvim dovoljno govori o tome kakav je timski učinak. Mislim, mi sad iz dana u dana bukvalno gledamo neki individualni učinak jer realno to nas nekako najviše... Ljubitelje sporta u Srbiji, ljubitelje košarke u Srbiji, najviše zanima ta individualna učinka, kao što se tiče nekog timskog učinka Denvera, to je ta 11. pozicija dovoljno pokazuje. Ja stvarate utisak kada razgovarate vi u sportskoj redakciji, među kolegama, da je Nikoli toliko lak taj triple-double da gotovo može u svakoj utakmici? Naravno da nije. Mislim, nama to tako generalno tako deluje, ali u stvari, posebno kad ovo što smo sad naveli, kad je on dosta sam u toj priči, kada nekako nema neku širu podršku od svojih saigrača. Onda to naravno da teže ide, ali on to uspeje, zato je veliki. Da, naš drugi centar u NBA ligi, Bobi Marjanović. On je sinoć 2 poena, jel' tako? 4 skoka. 4 skoka, a Dallas izgubio. Pa da. Izgubio i Denver, izgubio i Dallas. Ali to je nekako, nažalost, konstanta i za Marjanovića. On velike na kašičicu dobija. Pa dobro. Šansu, ali dobro, bitno je da mi imamo naše predstavnike tamo i da oni igraju koliko igraju. Sad, naprimjer, sinoć je igrao i Sacramento, ali Nemanja Bjelica uopšte nije dobio šansu. Trebao je da igra i Oklahoma, ali ta utakmica je odlažena, pa samim tim Pokuševski nije bio na parketu. Tako da, eto, ima naših predstavnika, ali nekako sad, barem neki moj lični utisak, osim praćenja mečeva i učinka Nikole Jokića, najviše sve nas zanima šta će biti sa Bogdanom Bogdanovićem i koliko će ta povreda... Pa da, bilo je nagađanje da će biti do 6 meseci, ali nadamo se da će ta povreda biti, da će dužina oporavka biti kraća, nadamo se. Da, zbog reprezentacije pre svega. Da, ali mislim da su čak rekli da definitivno neće igrati za reprezentaciju, što nisu utvrdili za drugi igrače, ali taj neka informacija kružila da neće biti u timu. E sad, može se nešto promeni, nisam sigurnošću. Vidjet ćemo, ima vremena do kraja juna, ali stvarno su velike šanse za ovo što ti kažeš. Da, evo, da se osvrnemo i na to da su košarkaši i Mege savladali Zadar u 15. kolu regionalne ABA lige 90-83. Da, što se tiče regionalne lige, stvarno Mega je onako otkrovenje ove sezone. Mislim, i ranijih sezona je Mega uvek uspela da iznedri nekog igrača, na kraju krajeva i Jokić, evo, tu da se nadovežemo, Jokić upravo iz Mege. Ove sezone stvarno briljira Filip Petrušev. Sinoć, fantastično utakmica. Da, sjajno. Tako da Mega i Crvena zvezda od srpskih predstavnika imaju najveće šanse za plasman u play-off. Partizan zaista jako posustaje, tako da sve su manje šanse da će se naći među 4 prvoplasirane ekipe. Nekako i moj utisak je da se Partizan dosta sad sve više i više fokusira na Eurocup. Da tu pokuša da dogura što dalje i da kroz Eurocup eventualno pokuša da izbori neko mesto u Euroligi za narednu sezonu, ali
Dakle, od toplotu, tek i druga faza. Vidjet ćemo druga faza, je da, da, ovo što pokazuje Aba Ligi trenutno. Baš da, nije obećavajuće, bar što se tiče Aba Ligi. Da. Dakle, govorimo o Euroligi, košarkaši Crvene zvezde danas sa Realom od 19 časova za ostali meč 19. kola Euroligi. Da, Zvezda je trebala da igra ovaj vikend protiv Borca, to jest danas je trebala da igra protiv Borca iz Čačka, ali usled tog ranije otkazanog meča sa Realom, danas će igrati protiv Reala, pa će onda ovaj meč protiv Borca igrati isto naknadno. Tako da to je nekako domino efekat. Tako da, Zvezda, neki moj utisak je da je dolaskom Radonjića imala je jake protivnike u vidu. Fenerbahčeja dobila je Panathinaikos, sad Real, ali imala je sad i težak poraz od Valencije. Uh-huh. Tako da vidjet ćemo. Ali u svakom slučaju ovo gostovanje ne očekujem da bi mogla tu da pobedi, ali mislim da je prevashodno prioritet Zvezda da se tu pokaže onako kao što teži protivnik Realu, a da svoju neku šansu za to posao... Suprotno Partizana traži u Aba Ligi. Da, da, da. A i da traži među nekim slabim protivnicima. A nekim slabim, da. Kada, eto, malo se osvrnimo i na naš domaći fudbal, na naše klubove, oni su na pripremama, vi ih pratite redovno kako se i na koji način odvijaju pripreme. Eto, kako je izgledao protekli vikend kada je reč o našoj superligaši? Naravno, nekako je Turska obećana zemlja što se tiče zimskih priprema naših klubova. Vojvodina je u subotu igrala protiv Altaja. Evo upravo možemo i da vidimo kadrove sa tog meča. Igrala je 1-1. Partizan je juče protiv Zagrebija igrao, pobedio je 2-1. Zagreb je neki dželat Partizana iz neke ranije prošlosti. Pre jedno 5 godina je Partizan ispao u kvalifikacijama za Ligu Evrope, tako da je ovo neka svojevrsna osveta. Da, ko će sećati toga, mnogo dželata. Ali eto, ali eto, Zvezda je bila na Kipru, sada će i futbaleri Crvene zvezde ići u Tursku. Futbaleri Spartaka su ovaj vikend isto stigli u Tursku. Tako da, zato i kažem, nekako je Turska stvarno obećana zemlja. I svako ima neke svoje ciljeve. Mislim da konkretno Partizan i Vojvodina će gledati se međusobno bore za to drugo i treće mesto. Mislim da je pitanje prvog mesta u dobroj meri zagarantovano. Za Crvenu zvezdu. I mislim da je Zvezdi nekako najveći prioritet ta Liga Evrope, koliko ona može protiv Milana. Da. I sad evo... I koliko može, ajde da, sad. Koliko, pa evo Milan je, najverovatnije u Milan stiže Mario Mandžukić, iskusan igrač, jako opasan napadač, tako da Milan će dobiti veliko pojačanje. Vidim da je i Stanković već se dotakao i toga i na osnovu i te Stankovićeve izjave vidim dosta da je nekako najviše u tome. Znači, najviše u pripremi dvomeča sa Milanom u šestini finala. Na neki način je to i njegova utakmica karijere. Jeste, zato što on igrao za Inter, da. Igro je, tako da je on igrao derbi de la Madonina. Da, tako da zna. Ništa, pratit ćemo, gledat ćemo sve to i tu smo da komentarišemo. Tako. Baš tako, hvala tebi Marko što uvek dođeš kod nas i prokomentarišeš sportske vesti. Hvala vama na pozivu. Sa nama.